kamera. Htio sam da kažem neka reč, da se to vidi, da se čuje. Na moj brat Mile ima firma bez Balkan Express Service. Znači, po to se podleže da će obezbeđivanje, održavanje kuće, dvorišta sa savremenom, najvrednijom i nadzornom tehnikom i sa frigo telefonima objavljivati vašu situaciju u vašim kućama. Za samo nekih bednih 100 euro. Kaže, za 24 sata naše kontrole nad vašim objektima i dvorišnim površinama dodatno obezbeđenje gratis osiguranje od privatnih banke gratis i društvenih osiguranja. Imate još jedan gratis. Kaže, 2 puta mjesečno besplatno održavanje čišćenju vaših domova, vaših tepihova i 11 puta mjesečno održavanje vašeg, uređivanje vašeg i sređivanje vašeg dvorišta. Šišanje narodne trave. Za svi prijatelji iz Pričinovića, iz Rumske, iz Draginje, Jalovika, Sinoševića i širi se još. Kaže, na kontakt telefon plus 9930 6980 46 jek, ohto jek. Uskoro predstavništvo je u Beču. Nema brige, nema stresa, sve ste čuva, servis pesa. Živeo!